Sofia 36. Odlazak. Mama, šta to Mihajlo radi? Upita Sofia Anu. Pusti, piše, odgovorio je ona šapatom. Ne piše, on žulja po zidu. Slušaj, mala, on sad piše neki detektivski roman. Koliko sam shvatila, približio se kraju kada je shvatio gde je pogrešio. Sada opet šara po zidu likove, povezuje ih strelicama. Ovo je škrabopis ispod strelica je objašnjenje kako je ko povezan i to mu pomaže da se vrati i ispravi greške jer se u toku pisanja zanese i pogreši. A zato nosi ovi mantel i šešir, smeškala se Sofija. Šešir sam mu ja kupila da mu pomogne kada piše na te teme. Mantil je neki njegov, stari. I kad stavi šešir, ja učutim, i ako zazvoni telefon, javljam se pre nego mu dođe do mozga bilo kakav zvuk. A šta ako ne stigneš nego se on javi, upita znatiželjno Sofija. Bolje da ne znaš. Pre dve godine je pisao prvi deo te trilogije. Toliko se uživo da je javio na poslu da je bolestan. Sreća, znaju i oni kakav je, kažu da jeste bolestan. Meni se obraćao samo da mi kaže da stavim kafu i slično. I jedva da je jeo. Jedno veče me je probudio oko 3 sata. Ja sam se uplašila. Oči su mu bile sa nekoliko slojeva podočnjaka, krvave i glas mu je bio hrapav i promukao. Pitanje je glasilo, da li je bolje da Samanta ubije muža nožem u srce pa da priča na sudu da je bilo u samoodbrani, ili da mu sipa cijanid u slanik i gleda ga kako umire u mukama. I dok sam ja shvatila šta on mene pita, već je postavio drugo pitanje. Al bolje je da ona ode na poslovni put kako bi imala dobar alibi. Da, skoro savršeno ubistvo. To bi bilo dobro, hvala ti, spavaj, izvini. Onda me poljubio i odjurio dalje da piše. Ja sam naredna 2 sata pokušavala da zaspem i razmišljala kako da ja ubijem njega. Čekaj, zar Samanta nije unajmila plaćenog ubicu koji je pucao na njihovu restoranu? Eto vidiš da se sećaš i sad ti meni objasni zašto je on mene budio kad nisam ni reč rekla, on je postavio gomilu i pitanja i odgovora da bi na kraju uradio nešto sasvim treće. Ali eto, on je takav. Volim ga kakav god da je i ja tu ništa ne mogu. Prvi put kada sam videla šaran zid, počela sam još sa vrata da vičem. Bila sam nešto nervozna. On je otišao po boju i okrečio celu sobu isti dan. Trebalo mu je opet mesec dana da počne da piše. Toliko mi je bilo krivo jer sam znala da mu je to mnogo značilo. I pošto sam slikala da imam uspomenu, jednog dana kada nije bio tu, uzela sam i nacrtala i napisala sve kako je on to prvi put uradio. Kad je došao kući uveče, bez pozdrava i obukao mantil i počeo da piše. Sutradan sam mu kupila šešir i od tada ga nosi uvek kada piše detektivske priče. A košulja, znatiželjna je bila Sofija. Košulju nosi samo kada piše za mene. Nije to uvek ljubavna tematika, nekad su priče za laku noć, nekad imaju veze sa nama, nekad su neke izmišljene pustolovine, s izmišljenim likovima, sa Madagaskarom i tamo mu uglavnom ulozi kao najsmotanijeg derišta koji on voli najviše na svetu, a ja mu branim da te zove princezom, bla bla bla. Stvarno? A zašto? Jednog dana, kad budeš majka, shvatit ćeš. Ne mogu ti sad objasniti. Pa mama, mene Mihajlo stvarno mnogo voli. Ja sam zavoljela njega. Znam, Pile, ali ti nisi njegovo dete, nisi ni njegova princeza. Dobro, mama, a znaš kakav je osjećaj, nekad i previše. Znam, uzdahnu Ana. Znaš li koliko puta sam ga grlila samo da bi mogao da bude jak za oboje? Kako da bude jaka ti da ga grliš, ne razumem. Pa bez mene je slab, jako slab, bez volje za životom, bez volje za borbom i bez ičega. Ali kako ti imaš snage da ga zagrliš, a onda bude jak za oboje? Zbunjena je bila Sofija.
Jednostavno. Kada sam ja tu, on je najjači na svetu. On može sve. Prepreke ne postoje i kada na neku naiđe, sama moja podrška ruši prepreke i gura ga napred. Znaš li ti, mama, juče kad smo se mi čuli da ću da dođem, nazvao me princeza. Znam, reče Ana tiho. Ali ako kažeš, poče Sofija, ali ja naprekidem. Ne mogu mu zabraniti kako će te zvati. Mada veruj mi, potrudila sam se. Njegova ljubav prema tebi je jaka. I prema Jani i prema Veljku. Gledi ih isto kao tebe. Doduše, Veljko ga nervira svojim pametovanjem i što ga stalno začekava za motor. Ali ga voli. Svo treba svoli celim svojim bićem. I kao neko ko nema dece, njemu je najgore da mu neko zabrani da vas zove imenima kojima bi zvao svoju decu. Joj, mama, pa nema veze ako me tako zove, meni ne smeta. Shvatit ćeš jednog dana, Pile, kad budeš majka, shvatit ćeš, reče Ana tiho zagrljuši. Mama, kad ja budem majka, hoću li moći da čitam njegove priče za laku noć svoje deci? Ana se kroz suze nasmešila. Verujem da bi ga to radovalo više od ičega na svetu. I ja mislim da bi, potvrdi Sofija. Samo nemoj da zaboraviš. Ja sam tu stalno. Uvek i zauvek. A on je možda prolazan. Zašto tako govoriš, mama? Tako. Znaćeš. I pustivši jednu suzu, Ana izađe iz kuće. Sofija je neko vreme oklevala, pa je onda ušla u sobu gde je Mihajlo uveliko pisao na svom računaru, povremeno gledajući u zid. Mihajlo, poče Sofija plačnim glasom. Reci, ljubavi, šta se dešava? Ništa, Pile, pišem nešto, izvini, molim te. Reci mi, da li je hipnoza u krimićima izlizana stvar ili nije? Ne znam ti ja to, piti mamu. Ma šta nju da pitam, nema ona pojma. Svaku ideju o ubistvu mi je zasrala. Ja ne mogu da osmislim neko novo ubistvo. Ljudi su valjda već sve učinili. Možda kada bi Peter ubio babu, saopštivši joj da je manja penzija, ali to onda nije ubistvo babe nego svih penzionera, tako da to u to ne spada, šalio se Mihajlo. Mihajlo, opet poče Sofija, ali je Mihajlo prekide. Sam ti ja pričao, bebo, kad sam bio na promociji svoje prve knjige od ovih detektivskih, od ove trilogije, i ja sad u nadi da još neko nešto kaže, pogledam u Anu i kažem, možda ova šarmantna dama želi nešto da doda. A ona mrtva ladna kaže da nije mogše širo ne bi bilo ove knjige. Zatim se nasmejao. E, beba, moja beba. Ali Mihajlo, opet poče Sofija, ali je Mihajlo prekide. A sam ja tebi pričao kad smo mi bili na prvom putovanju. Otišli mi na odmor, ja jedva čekao, veruj mi. Lepa večera, miris mora, talasi, ma sve. Veče puno ljubavi, ne piti. Zaspala mi na ramenu, celu noć oka nisam sklopio, čoveče. Nisam smeo da dišem, da ne probudim. I ujutru krene ona da se budi, a ja je ljubim, pa je mazim, pa je grlim. Više pućem da je volim, pa... A ona ženska ne da se. Kaže, ne može bez kafe ni da me ljubim. Ja vidim, nema kafe, nema šećera, ništa. Reku, ajde da skoknem ja po namirnice, pa kad se vratim... Ja poljubim vrata. Negde oko 11 mi otvorila sva nasmejena i viknula dobro jutro. Kad je tad nisam ubio, nego nisam se bavio tim pisanjem. A džaba da je ubijem ako mi ne posluži za pisanje, jel tako? I ne čekajući odgovor nastavi dalje. Tad mi je rekla da je više nikad u životu ne budim tako, samo kafom, i da dok ne popije barem pola ne ispuštam nikakav zvuk. E, moje beba. Mihajlo, poče Sofija kroz suze, a Mihajlo se okreti i pogleda je pravo u oči.
Nema suza ljubavi. Molim te. Učini da manje boli. Ali Mihajlo, ti ćeš uvek biti moja princeza. I tako mi Boga, ni sto Ana mi neće to zabraniti. Možda to neću reći pred njom. Možda neću nigde ni napisati. Ali kad dune vetar, šapnuću tvoje ime i reći ću princeza. I vetar će ti to doneti, ti ćeš to čuti, osetiti i poljubit ću te. Evo ovde. I priđi joj, poljubi u čelo, nežno i zagrli je jako. Hoćeš da igramo šah? Upita ga Sofija. Izvini. Ne mogu sad stvarno, ne ljuti se. Mihajlo, nemam ja prava da tebe zovem princezu. Koliko god se kajao, čak i ako sam okajao grehe, nikad neću moći da vratim vreme niti da izbrišem prošlost, ali ću u budućnosti uvek biti tu. Čuvat ću te, pazit ću te, nikom neću da dozvolim da te povredi, a ako te neko povredi, znaš već, povredit ću i njega. Samo se nadam da nisi od onih. Malo mi je glupo da tučem devojke. Ovo iz mami Sofije osmeh na lice. Ali Mihajlo, toliko toga nisi rekao. Pa šta ima veze? Nije ni bitno. Ne mogu ni ja sve reći i zapisati. Htio sam reći nešto o malom psu kog sam usvojio. Htio sam i da te šminkam za grad i da se još nekad napijem. Htio sam da te vodim u pozorište i kod Kineze da biramo jastučnice za tvoju majku. Mnogo toga sam hteo, Pile, a malo toga sam uspeo. Nemoj tako. Molim te, obećaj mi jedno, da iako se posvađamo nekad, iako se naljutiš nekad, da nikad ne zaboraviš da sam ja tvoj prijatelj i da ću uvek biti tvoj anđeo čuvar. Janu volim više od života, ali volim ja i tebe, isto kao i Anu. Samo što sam nju dosta puta rasplakao, a tebe tek sad. I odmah da si prestala da plačeš. Igraćemo mi još mnogo šaha, a sad izvini, idem do knjižare, neće se zid sam nažvrljati. Da idem sa tobom, ponudi se Sofija. Ne, ovog puta moram da idem sam. Ne ljuti se, pijemo kafu posle. I krenu ka vratima. Idem posle na voz, doviknu mu Ana, ali već je bio zatvorio vrate. Zašto se ne javlja na telefon? Upita Ana Sofiju. Ne znam, reći ću ti kad ne budeš mama, ljuti ti odgovori Sofija. Mala da nisi ti nešto ljuta na mene. Jesam, što ne dobijam odgovore. A Mihajlo je bio čudan, otišao je pre 3 sata u knjižaru i nema ga. Niti se javlja, niti dolazi, a zna da idem. Pa pojavit će se, ne brini. Znaš koliko on tebe voli? Znam. Ja sam njegova princeza. I da znaš, ni 100 takvih mu neće zabraniti da me zove tako. Jeste da mi nije ni otac ni majka, ali ja sam ga zavorela i drag mi je. Meni to ne smeta. Osim toga, on piše priče gde sam ja glavni lik, a ne ti. I dok se njegove priče vrte oko mene, može tako da me zove. Pa znaš, nekad i nisi glavni lik, nekad si sporedni. Ima jedna priča, zove se Sofija bez Sofije, pa šta? I mi Sofija odlazak, pa šta? Vratit ću se ja, i tad sam se vratila. Mislim da ne razumeš, poče Ana, ali je Sofija prekide. Još nešto da ti kažem, nisam majka, nisam ni žena. Nije mi rekao ni ona, nisi ni ti, ali jednostavno znam. Kad ti neko nešto poklanja, ne okrećeš leđa i ne odlaziš. Bilo da li je to priča, pesma, stih, ceo roman, možda knjiga, možda nije i njegova knjiga, možda je čokolada, možda kaseta sa jebenom Samantom Fox, ali je on to birao ili pravio od srca. I ne trebaš da se ponašaš kao klinka, nego sve što ti pokloni da uzmeš. Ako ti se ne sviđa, daju crveni krst i crveni polumesec ili baci sve niz rijeku, ali mu ne okreći leđa. Pile, mislim da ne razumeš. Razumem, mama, odlično razumem. Razumem da te on voli i da bi okretanje leđa bilo jako ružno. Ti ne znaš da mi je pričao koliko si se radovala kada bi ti nešto poklonio.
Kaže da su to osmisi koje treba uslikati i da mu je žao što nije. Pa mama, zar ti nikada ni jedan drugi ili drugarica nisu nešto kupili, poklonili? A kada ti je onaj kolega kupio knjigu za rođendan, to je bilo u redu. To je stručna knjiga koju je vrlo teško nabaviti, počela je Ana da objašnjava. Ne radi se o tome, možda je on teško nabavio neku knjigu, ali je nabavio zbog tebe i ne okreći mu leđa, nego uzmi knjigu, nasmeši se, pa ako hoćeš, posle je baci. Založi ili šta već. Ali on živi za to da te voli i usrećuje i nemoj mu to oduzeti. Naš Pile, voli me njega stvarno. Jako mu to retko pričam, mada kako on kaže, to je toliko retko da i zaboravi. Ali jednostavno, znaš već, znam mama, ali ja sam njegova princeza, ti si njegova beba. I ni sto Ana, ni sto Sofija neće moći to da promene. Na peron je istrčala oniža žena crvene kratke kose u plavoj uniformi stavljajući kapu na glavu. Obaveštavamo vas da će voz kasniti oko sat vremena, na ulazu u grad udario ju čoveka. Čeka se policija i drugi voz da pokupi putnike. Molim vas za strpljenje i hvala vam na svemu.